ruke. Ovo je jedna od glavnih ulica u Kostanci. Kao što možete vidjeti, lepa, lepa ulica. Mi si zelenilo što ima lepa. Sve ste raspada. Tekso, na ulici možete zbaviti dve noge. Ja se izvinjavam, ali ovo moram da slikam. Šta? Kako su struju razveli. A ovo moj put. Ja ove standarde Evropske unije nikad neću razumeti. Vidite ti je bajo šta, vidi ovu kuću na što liči, pogledaj ovo. Kuća ko kuća je lepa. Dobro, kuća ima koliko god hoće. E, to vam je Rumunija, to je Evropska unija. Divni ljudi, ali katastrofa. E, viš da je umatičnik jer? Ima markicu na ušima. Pa ti je umatičnik. Ima predivnih kuća. E, ja malo pre seo kod one žene, pa mi se žena ljudja. A? Ovdje, ja sedim kod one žene, a žena ovako mi se ne. To je ono što se gleda. Eto, to je Rumunija.